the ritual must be finished, that problem gone. Yes. Es ist so, also das Ritual muss erst gemacht werden und also dann also lösen sich die Blockaden und die Energien, die negativen Energien, also damit das Leben so weiterlaufen kann, wie wir das möchten. Das Ritual oder die Magie unterstützt uns Menschen, also in eine neue Ebene zu steigen oder hinaufzusteigen. Ja. Dakle, nakon rituala koji vam on radi ovdje večeras, treba proći nekoliko određenih dana vremena nakon rituala kako bi se taj ritual znači, manifestirao pozitivno i da se prvo te negativne energije vaše slegnu. Znači, on ih je poništio na toj energetskoj razini ovim ritualom, ali se onda naravno te energije, logično da se i dobro i zlo bore za prevlast. Znači, te energije zla koje vam on uništava, logično da neće tek tako otići, nego treba proći nekoliko dana da se to slegne i da se vaše te pozitivne energije koje on aktivirao svojim ritualom dođu iznad tih energija zla. U tome je kvaka i zato to morate shvatiti ozbiljno i ono što smo rekli malo prije, znači vi trebate znati da se ništa neće promijeniti samo od sebe, gospodo. Ništa, makar gledajte, što god vi željeli, mislili, ne može se samo sebe ništa maknuti zato što ste vi ipak ljudsko biće koje odlučuje. Znači, ljudsko biće koje donosi odluke, ljudsko biće koje upravlja svom situacijom. Pazite, ova karta, ona nije ljudsko biće, ali vi jeste ljudsko biće. Znači, vi morate upravljati svojim životom, vi morate znati točno u svakom trenutku što i kako i zašto se događa. Evo, netko nam je već stigao u studio. Želimo vam dobro večer. Dobri večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Vi ste u studiju. Tri, dva, jedan. Idemo dalje, gospodo, znači koncentrirajte se. Ovo je bio propušteni poziv. Gledajte, logično je da se događaju određene dakle, transformacije i kod vas kada zovete u studio na 064-607-070 pa se možda malo zatečete šta sad došlo, ajme šta ću sad ovo ono. Gledajte, koncentrirajte se. Stvar je vrlo jednostavna. Štefanus je jedan poznati dakle, duhovnjak, osoba koja je inače u Mađarskoj poznata pod imenom Maguš Štefanus. Naime, i šire u Švicarskoj, u Austriji i u Njemačkoj. Gledajte, on je svojevrsni mag i definitivno nemate razloga znači, za zabrinjavanje. To vam govorim i ja kao crveni mag, nemate razloga za zabrinjavanje, jer ovdje ste da biste na neki način reaktivirali, onda vam to pomogne, reaktivirali znači te vaše životne energije koje svi vi mi imamo. Jer dogodi se, naravno, dogodi se da vi uslijed raznih gibanja, druženja, vođenja poslova i tako dalje, prolazite kroz prostor i vrijeme, pa naravno da udarate i u negativne energije. I logično je da na vašu auru se prilijepe koje kakve larve negativne i naravno da onda to vas dekoncentrira, pa imate, ne znam, nesanicu, pa imate noćne more negdje, pa imate, recimo, određene glavobolje, pa imate, dakle, strahove, ali to je sve nepotrebno. Gledajte, to se sve događa, ali to se sve može elegantno otkloniti ako budete, znači, u dijelu, odnosno ako budete dio ovoga rituala kojega Štefanus radi večeras. Just explain that they must be part of this ritual because of many of negative energy. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Vaše ime? Tužica ovdje, 61 godinu. Ajnu Zeksih, a ime vaše je? Ime? Đurđica. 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 Ok, hvala Đurđica. Ritual kroz te energije upravo djeluje, existira, moment. Ich aktiviere die Kraft der Nummer 3. Aktivirao je snagu vašu kroz tri energije.
Diese heilige Zahl wird jetzt alle negativen Energien auflösen. Aus der Vergangenheit, in der Gegenwart und auch in der Zukunft. Upravo sada svu negativnu energiju vadi i eliminira je daleko od vas. Von jetzt an also kommt die sonnige Seite des Lebens. Ab heute, ab diesem Moment also öffnen wir die Tür und sie steht, diese Dame, diese Frau steht dann an der sonnigen Seite des Lebens. Od ovoga trenutka otvorio vam je vrata prema pozitivnom svjetlu, prema pozitivnom životu. Dakle, od ovog trenutka vi sa vašim osjećanjima u sljedećim danima, tjednima koji su pred vama i mjesecima imate otvoren prolaz. Znači, otvorio je taj astralni prolaz prema pozitivnim energijama, poništio je ove negativne energije koje ste vi imali i vama se, mogu vam reći, otvara jako dobra situacija kroz ovaj tarot ovdje. Aus der geistigen Welt, also kommt die Hilfe. Also sie wird fahren auf dem Siegeswagen. Also das bedeutet, also sie wird sehr erfolgreich sein, egal was sie macht, egal also was sie berührt oder anfasst. Also wird alles Gold. Es ist alles, ich kann es nicht anders sagen, es wird ihr alles gelingen. Sie hat sehr große erfolgreich, also nach dem Misserfolg. Mhm. Od sada pa nadalje dobili ste pomoć od univerzuma i sve što dotaknete biti će onako kako treba biti, kako ste vi zaželjeli, pozitivno i vrlo znakovito. Osjećat ćete to već kroz par trenutaka u sljedećim danima, tjednima koji su pred vama. Die Angst, dass sie etwas verliert, das ist jetzt aufgelöst. Sie braucht keine Angst mehr zu haben. Strah koji ste imali da ćete nešto izgubiti, odnosno strahovi od gubitaka koji su prevladavali kod vas, je upravo on sada maknuo. Upravo taj strah je vas kočio za dalje. Tako da znate, gospođo, i s